veoma zanimljive sadržaje u okviru njihove laboratorije. Ja sada na kraju moram da predstavim i samu sebe, pa moram prvo da promenim mesto. Poštovane koleginice i kolege, moje ime je Ankica Kondić-Špika i kao šef laboratorije za biotehnologiju pokušaću u ime celog tima da vam u što kraćem mogućem roku predstavim šta je to čime se bavi ova naša laboratorija. Za razliku od prethodne dve laboratorije koje su akreditovane i imaju i komercijalni deo u svojim aktivnostima, naša laboratorija je pre svega istraživačka i mi se bavimo samo isključivo naučnim radom. Naša osnovna misija i zadatak zapravo jeste da na neki način pomognemo našim oplemenjivačima kroz primjenu različitih biotehnoloških metoda, a zatim naši oplemenjivači pomažu vama kroz stvaranje novih sorti i hibrida koje bi trebalo da budu što bolje adaptirane kako na sve uslove i izazove savremene i sadašnje poljoprivredne proizvodnje, tako i one u budućnosti, koji nas čekaju u budućnosti. Videli smo u skoro svim predavanjima u prethodna dva dana da sve te prognoze za budućnost nisu ni malo ružičaste, da su uslovi već sada veoma teški, a sa vremenom koje dolazi bit će samo sve još teže. Upravo zbog toga nam je i potrebna pomoć ovakvih brzih i visoko efikasnih metoda kakve su biotehnološke metode. Prve biotehnološke laboratorije u Institutu za ratarstvo i povrtarstvo osnovane su još 80. godina 20. veka i to znači da se u ovim laboratorijama akumuliralo preko 40 godina znanja i iskustva u radu sa ovim metodama. Laboratorije su prvo osnivane po zavodima i različitim biljnim vrstama i ovakva organizaciona šema zadržana je manje više i do danas, tako da i danas imamo 4 laboratorije koje su, na našu žalost, locirane i na 4 različite, u 4 različite zgrade. Naša želja i težnja je da se jednom nađemo u nekakvoj novoj i boljoj zgradi gde ćemo biti svi zajedno, okupiti i opremu i ljudske resurse da bismo mogli još bolje da obavljamo i efikasnije svoj istraživački rad. Naše laboratorije se bave različitim biljnim vrstama, ali imaju i fokusirane su na različite teme i različite probleme u istraživanjima. Kao što sam već rekla, naša osnovna delatnost jeste da primenom različitih metoda biotehnologije povećamo efikasnost naših oplemenjivačkih programa, odnosno da pomognemo oplemenjivačima u rešavanju svih aktuelnih problema poljoprivredne proizvodnje, seminarstva, skladištenja, pa čak i prerade najznačajnijih gajnih biljnih vrsta. U samoj laboratoriji primenjuje se zaista veoma širok spektar veoma različitih biotehnoloških metoda, ali se one uslovno mogu svrstati u dve kategorije. Prvu kategoriju čine metode takozvane kulture tkiva, gde takođe se koriste različite metode kao što je kultura antera, ovarijuma, zrelog i nezrelog embriona, mikropropagacija itd. Svaka od ovih metoda ima različite namene, ali pomenula bih ovde možda za oplemenjivanje dva najznačajnija pravca u kojima se ove metode koriste, a to su za testiranje tolerantnosti naših genotipova na abiotičke i biotičke faktore stresa u strogo kontrolisanim laboratorijskim uslovima. Na ovaj način dobijeni rezultati mnogo su pouzdaniji od onih koji se dobijaju u poljskim uslovima gde se često pojavljuju i neki nekontrolisani faktori koji mogu dovesti do pogrešnih zaključaka. Drugi pravac korišćenja metoda kulture tkiva jeste proizvodnja takozvanih dvostrukih haploida kod različitih biljnih vrsta, a oni nam pomažu da oplemenjivački proces bude kraći i efikasniji i da se dugotrajni period stvaranja novih sorti i hibrida skrati čak za nekoliko godina.
Druga velika grupa metoda jesu takozvane molekularne metode i ove metode su počele da se razvijaju u našim laboratorijama negde od polovine 90-ih godina pa na ovamo. Znači i u ovoj oblasti imamo već preko 25 godina iskustva rada i istraživanja. Metode su takođe korištene u različite svrhe od profilisanja naših sorti i stvaranja tih takozvanih DNK profila koji mogu služiti i za zaštitu intelektualne svojine, pa sve do takozvane markerse, asistirane i genomske selekcije koje predstavljaju različite oblike selekcije uz pomoć markera, koje svakako treba da poveća dalje efikasnost našeg oplemenjivanja i da omogući brže, preciznije i efikasnije oplemenjivanje na tačno određene gene i određena svojstva od interesa našim oplemenjivačima, a i vama kao poljoprivrednim proizvođačima. Pored ovih metoda koje već poznajemo i koristimo u našim istraživanjima, naša nastojanja su stalno i da usvajamo nove metode, da učimo od najboljih u Evropi i u svetu, da se pripremamo i za vreme koje dolazi. Ovde su pobrojane samo neke od tih metoda, kao što je editovanje genoma, epigenetika, različite omiks tehnologije, mutaciono oplemenjivanje i tako dalje. Sve ove metode, nadamo se da će, kada bude bilo potrebno, takođe biti primenjene u oplemenjivanju različitih gajenih vrsta. Sva naša istraživanja realizuju se u okviru različitih projekata naučnih. To su, neki od ovih projekata su nacionalni, odnosno finansirani od strane naših nacionalnih institucija, kao što je Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, zatim Pokrajinski sekretarijat za nauku, a tu je takođe jedan inovacioni projekat koji je od posebnog značaja za poljoprivredne proizvođače, jer se uvek ovi projekti bave stvaranjem tehnoloških inovacija i rešavanjem konkretnih problema koji se javljaju u proizvodnji. Pored toga, istraživači Laboratorije za biotehnologiju uključeni su u zaista veliki broj međunarodnih projekata. Ovde su prikazani projekti koji su trenutno aktuelni. Znači, nismo se bavili istorijatom, nego ono što je još uvek u realizaciji. I tu je veliki broj projekata iz različitih programa. Prvo da krenemo od bilateralne saradnje sa Kinom, Slovenijom, Belorusijom, Francuskom, zatim različite kost akcije u kojima imamo priliku da razmenjujemo znanje i iskustva sa ogromnim brojem istraživača u Evropi, a i šire. Takođe, za nas veoma značajni po obimu i finansijama, verovatno najznačajniji projekti, to su projekti iz programa Horizon 2020 koji je pri kraju i u ovom programu imamo 4 aktuelna projekta, a takođe se možemo pohvaliti sa 2 nova projekta iz programa Horizon Europe koji tek počinje i ovo su zapravo u toku januara nam je stiglo obaveštenje da su nam pozitivno ocenjena i prihvaćena 2 predloga projekta na kojima smo učesnici i istraživači iz instituta. Na prvom ovde prikazanom CropInno projektu je posebno zadovoljstvo da kažem da je Institut za ratarstvo i povrtarstvo koordinator na ovom projektu, a naša draga koleginica, doktor Dragana Miladinović, pobrkala sam dve moje prijateljice, Dragana Miladinović je i rukovodilac ovog projekta, što je zaista izuzetan uspeh i veoma veliki značaj. Koleginica je i istraživač u Laboratoriji za biotehnologiju. Ostali projekti iz različitih programa za genetičke resurse, za umrežavanje različitih infrastruktura, FAO projekat o kojem je koleginica Sanja danas već dosta pričala i jedan projekat Međunarodne agencije za atomsku energiju koji treba da posluži za razvoj mutacionog oplemenjivanja u institutu. Pored toga, tu su i brojne vanprojektne aktivnosti kojima se bave naši istraživači, kao što su mentorstva, pisanje radova, predloga projekata, učešće u različitim
telima kao što su komiteti, komisije, radne grupe, recenzije radova i projekata i mnoge druge aktivnosti. Ono što sam stavila na kraju, ali ne kao najmanje značajno, zapravo je činjenica da sve ovo o čemu sam ja sada pričala, u saradnji naravno i sa istraživačima i svih drugih organizacionih jedinica instituta, ali realizuje svega 8 istraživača laboratorije u različitim naučnim zvanjima. U tome nam svakako pomažu i naši saradnici i laboranti, kojih takođe ima 8, ali ponavljam, svi projekti su naravno i u saradnji sa ostalim organizacionim jedinicama Instituta za ratarstvo i povrtarstvo. U ime ovog tima koji je upravo prikazan na prethodnom slajdu, svima vam se zahvaljujem na pažnji. Na kraju, ukoliko ima nekih pitanja za bilo koga od nas, troje, pozivam vas da slobodno. Ukoliko nema, ja ću predati koleginici Dragani Miladinović.